Ministar pravde Nikola Selaković izjavio je da je njegova lična procena da će se nacionalna strategija za borbu protiv korupcije pred poslanicima Republičke skupštine naći sredinom juna. U isto vreme pred poslanicima će se naći i nacionalna strategija za borbu protiv korupcije i akcioni plan za njeno sprovođenje, čime će se izbeći ono što se u prošlosti dešavalo, da se akcioni plan donosi sa zakašnjenjem i od godinu dana, čime se potpuno otupljuje oštrica strategije, rekao je Selaković. O ovoj temi, ali i o sprovođenju sporazuma o severu Kosova, koji je nedavno postignut u Briselu, sa ministrom Selakovićem razgovara kolega Miloš Milić. Miloš, izvoli. Hvala ti, Vesna. Dobro jutro, ministre. Dobro jutro vama i vašim gledalcima. Počet ćemo od ove teme koja naravno dominira medijima i jedna od najvažnijih državnih pitanja. Danas treba da se sastane taj implementacioni tim, već se negde nazire to sprovođenje sporazuma u tragovima. Šta tačno radi implementacioni tim? Šta možemo da očekujemo? Pa, tim za sprovođenje treba upravo da definiše koji je to način sprovođenja onoga što je u Briselu dogovoreno. Znate da su tamo neke od odredbi opštijeg karaktera, treba ih konkretizovati i treba ih sprovoditi u delo. Svakako da je to, pa mogu slobodno da kažem, jedan izuzetno važan zadatak. Sporazum je postignut, znamo da je to osnova, sad da vidimo kako ćemo da sprovedemo u delo ono što je on predvideo. On je predvideo mnoge ozbiljne stvari i ovde mogu da tvrdim odgovorno da svaka zapeta, svaka tačka, svako slovo sporazuma mora da bude nešto od čega ne sme da se odstupi. Da li to znači da će oni biti odgovorni za ovo sprovođenje ili će oni biti nekakvi posrednici između onog što se događa na terenu i državnog vrha? Pa svakako da ne može čitava vlada da učestvuje u tome. Dakle, potreban je jedan dobar tim koji će u ime vlade i državnog vrha definisati taj plan sprovođenja. Iza tog plana stati i vlada i državni vrh čitav, a onda se boriti da se takav plan ostvari. Malo čas smo videli i šta o svemu misli gospodin Aleksandar Vulin. Hoće li to biti i jedini znak, vidljivi znak neslaganja po ovom važnom pitanju? To ćemo vidjeti. Videli ste da je za danas najavljen, odnosno u predstojećim danima, sastanci sa Srbima sa severa Kosova i Metohije, uopšte sa Kosova i Metohije. Gospodin Vulin je izneo svoje viđenje stvari koje ja izuzetno uvažavam i cenim. Ipak je reč o jednom veoma ozbiljnom čoveku koji je bio posvećen rešavanju problema Srba na čitavom prostoru Kosova i Metohije. U nekoliko prethodnih meseci pokazao je visok stepen odgovornosti, visoku sposobnost i mogu slobodno da kažem da je postao jedan od njih. Njegov lični gest jeste upravo gest njegove odgovornosti, ali je on rekao dosta stvari koje treba učiniti u budućnosti, za koje verujem da svi mi koji sedimo u vladi i koji vodimo svaki svoj resor ili čitavu Srbiju možemo da stanemo iza toga. Govoreći o onome što je potpisano u Briselu, što je vezano za vaš resor, vi ste rekli da je praktično najbolnija stvar to što će se dole sprovoditi zakoni Kosova. Možda je to najbolnije, ali da li je to u potpunosti u skladu sa našim zakonodavstvom i ustavom, to su vas već pitali. Pa, na neki način su me već pitali, ali lajte da ne istražemo prvo stvar iz konteksta, reći ću nešto i o tome. U jednoj rečenici, dakle, naš pregovarački tim koji je zaista promenio svoj način delovanja, gde su se videli sasvim drugačiji rezultati od ulaska prvog potpredsjednika vlade i predsjednika moje stranke u taj pregovarački tim, pokazao je čvrstinu, ozbiljnost i jednu snagu pregovaračkog tima kakva u Srbiji nije postojala u periodu više od jedne decenije. Što se tiče tačke 10 koje reguliše pravosuđe, dakle, jeste najbolnija stvar to što će se nešto integrisati u takozvani pravni sistem Kosova. Ali ajte da vidimo da li to nešto može Srbima koji dole žive da donese dobro. Ja mislim da može. Da li mi mislimo da je to sjajno? Da li je to sve ono što smo mi želeli? Nije. Da li je to ono što smo mi mogli? Mislim da jeste. I mogli, više od toga nismo mogli gotovo nikako. Tako da, ajte to što je potpisano, da vidimo, da sprovedemo na najbolji način onako kako nam odgovara. Da smo krenuli prvog dana posle Dejtona da primenjujemo Dejton, Republika Srpska bi bila neuporedivo jača. Dakle, implementacija sporazuma je nešto što je od najveće važnosti u ovom trenutku i gde nema odstupanja. Dakle, ono što smo definisali sporazumom, to branimo i gledamo kako ćemo to da primenimo. Kakav je vaš lični utisak? Hoće li uopšte to moći? Mi smo već čuli šta kažu
građani sa severa Kosova i Metohije? Ja sam uveren da ćemo imati neke vidljive promene u tom stavu posle razgovora prvog potpredsjednika Vučića sa Srbima sa Kosova i Metohije i uopšte drugih članova državnog vrha sa njima i verujem da će i oni shvatiti jednu izuzetno tešku poziciju Republike Srbije, ali i obostrano stremljenje da se učini nešto dobro. I ja mislim da ako budemo sprovodili ovaj sporazum na dobar način, da ćemo kroz godinu, 2 ili 3 imati rezultate na koje u ovom trenutku ne možemo ni da pomišljamo. U najavi ovog našeg razgovora bio je vaš citat sa prezentacije nacionalne strategije za borbu protiv korupcije. Juče ste nešto o tome govorili u Novom Sadu. Ispod tih, ipak da kažem, fraza koje zovu strategija, akcioni plan, šta se krije? Dajte nam neki detalj. Šta je ono što građani mogu da očekuju, čemu mogu da se raduju i nadaju, jer je ovo prilično važna stvar? Svaka strategija jeste jedan opšti akt. Ono što je mnogo bitnije jeste taj prateći akcioni plan. U akcionom planu ćete imati definisan svaki korak, šta će u kom sektoru morati da se uradi. Bilo da je to interna ili eksterna revizija, bilo da je to politička korupcija, bilo da je to pravosuđe, bilo da su to građevinske dozvole i urbanizam, bilo da je reč o školstvu, zdravstvu, sportu. Dakle, sve su to neke osetljive oblasti u kojima u ovom trenutku je identifikovana korupcija u Srbiji. Privatizacija, da ne zaboravim i to. Šta je potrebno uraditi? Sa jedne strane su zakonski okviri. Dakle, imate negde zakon koji jednostavno dopušta koruptivnu delatnost. Ranije su to bili zakoni upravo iz oblasti privatizacije. Kako su mogle da propadnu tolike privatizacije? Pa upravo to, za obilaženjem nekih zakonskih rešenja, a da to ne izgleda u potpunosti nezakonito. Dakle, sa jedne strane to jeste promena zakonodavnog okvira, sa druge strane jedan sasvim novi pristup borbi protiv korupcije, takozvani proaktivni pristup, bolje saradnja policije i tužilaštva sa jedne strane, sa druge strane kada god otkriju da postoji možda osnov sumnje da je neko negde učinio neko krivično delo, da postoji neko koruptivno ponašanje, bez obzira na to na koga se sumnja da je to učinio ili šta je učinio, istraga mora da se sprovede, da se vodi do kraja. Novine, krivično delo neosnovnog bogaćenja, zatim donošenje, odnosno pisanje nacrta za proveru porekla imovine. To su mnogo bitne stvari. Potrebno je da uspostavimo odgovornost u srpskom društvu, to je ono što je nedostajalo. Za kraj ovog razgovora, i ako mogu da vas zamolim vrlo kratko, tokom ovog našeg razgovora gledaoci su sve vreme mogli da vide da se pojavljuju vaši društveni nalozi na društvenim mrežama, pre svega Twitter i Facebook, i to na vašu sugestiju. Vi zapravo se u potpunosti sada na taj način otvarate prema građanima, pa evo kažete šta je vaša namera i želja? Pa apsolutno, jedna od... Biće i pretnji, verujem. Biće i pretnji, ima i svega, verujte, ali vlast mora da bude dostupnija građanima kao i oni koji tu vlast nose i državu predstavljaju. I to je samo jedan od načina kako u ovom savremenom svetu može da se dođe do onih koji su na najvišim funkcijama. Tako da verujem da, naročito posle izbora u Italiji, a videli ste da je dole jedna koalicija čitavu svoju kampanju vodila preko društvenih mreža, bez jednog intervjua, bez jednog pojavljivanja na televiziji, naročito mladi ljudi će to umeti da cene i da iskoriste kao način prilaska vlasti. Hvala vam puno na Hvala vama na pozivu. ovom gostojanju. Vesna, izvoli.